Pukao sam 255 miliona bunker se stivo najveće, a vi šta treba da uradite? 200 lajka, nije što se ja ložim na lajkove, nego da malo nahranimo YouTube. Znam da se kasnim, a za sticanje nikad nije kasno, tako da dobrodošli vi meni na još jedno sticanje, pa da vidimo šta to da nas muči mladog gejmera, ali poslije intra koji zapravo nemamo, ali imamo tu nekog NPC-a, pucaj. Pa ja ti kažem. NPC for life, veliki pozdrav Emunu. Odbrojeno im je p***. NPC for life. Novi biznis, škola, Battle Pass. Ali pre svega da vas podsjetim zašto je Grand najbolji server. Ukoliko niste počeli još da igrate na najboljem balkanskom serveru, evo i prilike. Kliknete dole na moj referral link, otvori vam se ovaj prozor, kliknete na naš balkanski server, ime, prezime, email adresa, čekirate ovo, šifra, potvrdite šifru, nisam robot, registracija. Kad dođete do 5 godina u gradu, server vam daje bonus 25.000 dolara, Mone daje malo više, ja vam dajem bonus 200.000 dolara. Imate dole Discord, kad ispunite sve uslove, javite mi se. Aj pa tako, vidimo se po gradu. Evo ovako, prvo imamo dva nova biznis. Ovaj hoće da ga ubijem, a? Rešio je da pogine. Imamo dva nova biznisa. Ko što ste vidjeli, da li niste vidjeli, Grand Elite Binko. Znači, Binko za elitaner ili ti za sticalic. Znači, lagana priča. Jedan se nalazi, znači, gdje je bio Luxury Shop. On je tu kod vlade, drugi se nalazi u tržnom centru. Šta ima unutra? Unutra ima svašta nešto. Ima tu neke stvari za Grand Coinse da se kupne neke lepe čopkice. A ima i za cash, ima i za cash. Inače sam ja vlasnik, a prodavnica ne radi ništa pare. Pukao sam 255 miliona greota. Ali šta je dobro tu? Zato što kad bude sljedeći update, ima da ubace još džopkice te. Znači još stvari ima da ubace, pa tako da možda kupujete još stvari. Sigurno vas muči ono pitanje kao i na streamu što ste pitali. Da li se dobiju Grand Coinsi kad ti neko kupi? Da li se dobiju pare umjesto Grand Coinsi i ostalo? To neću da vam kažem, ali dobija se nešto. Samo ću to da vam kažem, nešto se dobija, šta se dobija, to ostavljam vama da pišete dole u komentari. A mi idemo do školu. Znači, dođem iz školu, odem u školu, samo ja i ne znam gdje je ta škola, evo je škola ovdje. Dolaze ljudi sa razna jeftina i skupa auta. Stajemo mi u tu školu da vidimo prvo što bi išli u tu školu. Na svakih sat vremena igre se dobija 1000 EC. Piše on dole kao 1000 EC. A mi da vidimo šta tu otvori radnju. Znači evo sad ja imam 267.120 poena. Imate dobre aute, znači ima tu BMW, ima Mercedes, ima Toyotica, ima Audi, ima neka motorčina opasna. I ima tu isto džopkice neke da se kupe. Mada ništa me ne privlači, evo imate tu da kupite, a možete da kupite i kod mene u Binko, tako da lagana priča. Vidimo šta se radi u tu školu. Pogledaj statistiku, idemo kod profesora D, profesor ovaj D, profesor onaj. Na prvi sprat imamo profesorku nastavnika književnosti. Znači ovo ne radim nikako u životu. Pola su vam reči da li znate, da li ne znate. Pola su vam na srpski, pola su vam na engleski. Nisu sve prevedene. Da li bolje da su sve stavili na engleski ili da prevedu. Možda rešite ovako, možda rešite ovako, možda ovako, možda crtate i stepenice. Znači bukvalno i ovako možda neke reči da budu kako ovako, kao stepenice. To je što se tiče književnost, tu sam pao godinu, ajmo dalje, sociologija. Sociologija interesantno kaže bab, ako pogodite tačno, sad ću ja nešto na random da kliknem, ako pogodite tačno dobijete 1700 poena, ako promašite dobijete 170 poena. Evo, ja sam promašio sad, dobio sam 170 poena, idemo kod sljedeće, znači književnost pali, sociologiju pali, ajde da vidimo geografiju. Kaže geografija. U kom delu Arktika žive pingvini? Pingvini ne žive na Arktiku. Ali dobro, bože moj. Imamo fizičko.
što se kaže fizičko, lagano, da vidimo šta kaže mentol lopta, šta se igra, ragbi. Melon lopta, ragbi, bravo, 1700 pojena, ajde idemo sad na drugi sprat. E, jedino ne mogu da se smaram, profesorka istorije je na ono ostrvo, onaj Periko. Ko će ide na Periku, to vam je neisplativa avantura. Mislim, ko ima heli može da ode, ali ono, matematika. 2x-4, ne znamo matematiku. Ajmo dalje, filozofija, ne znamo ni filozofiju, neću uopšte da se mučimo. I s filozofiju sam isto pao godinu. Tako da lagana priča. Imam ovdje do you speak English. E ovdje ima jedan bug, samo to je kažnjivo, na primjer. Znači ovdje imate dva slova početna i vi treba da nastavite. E sad ja neću vam taj bug kažem. U suštini dobra je ovo igra, ko zna engleski, ja sam malo tanak, ali slički je malo manjk. I tu isto dobijete 1000 poena, neće to da rešavamo. I idemo, etik, šta kaže etik? Društvene norme, sad ovdje treba da čitam, ja ne znam to. Tako da, a sad ću da ja sidem van škole, kako ja da izađem iz ovu školu? E, čovjek nu meni da pobegne iz školu. Percepcija, idemo. Be, ja numem da pobegnem iz ovu školu, bre, beži, bre. E, sad kog interesuje da ide kod onu profesorku istorije, najlakše da vam kažem, ako idete helikopterom, vidite gdje su naftne bušotine i tu vam je negdje nosač aviona, a ostrvo vam je ovdje negdje. A ako nemate helić, onda idete na aerodrom, znači dođete ovdje tu na aerodrom, date 5000 arke, kažeš kuj ti dava džaba i odete s avion tamo. To je to što se tiče škole. Došli smo do bunker, ali bunker u sljedećem klipu. Ajmo da uđemo, gdje će sticalica nego u bunker. A mi sad idemo Battle Pass. Sad vas muči Battle Pass, pa ja časkom da vam objasnim na brzinu šta je tu fora oko Battle Pass. Nedostatak, ne možete da afkate ovo da skupljate na svaki sat vreme poeni, nego mora da prelazite misije. Znači sad mi tu imamo misije. Danas je petak, krenula nova nedelja, evo ja sam igrao sat vreme od 30 sati. Teške su, nisu teške, da li da se pokupljuju leveli ili će da budu lakše misije. Trenutno ovaj Battle Pass ne može, znači, meni uvek da iste misije. Evo, posao, skupi 50 drva na poslu, drvoseče imam posljednjih 6 mjeseci. Znači, posljednja 3 Battle Passa svaku nedelju imam tu misiju. Znači, kad ću ja da skupim 50 drva, nikad u životu svom. Beži tamo, za to vam treba 2-3, možda čak i 4 sata igre, sve zavisi ono ko vas kenja. Radite tu neke misije, dobijate levele, bitna stavka šta su bacili rangiranje, znači evo ga, pozdrav za Bukija, Buki 79. level, Hugo ga kida, Hugo 83. level, nije mu dobro, dečak bato uđe, radi Battle Pass, još plaća Grand Coinsima da bi odradio više, a dobro. Svako ima svoj način igre i roleplay. Šta vas interesuje? Sad će tu jedna tablica. E, sad mi imamo Battle Pass da kupimo. Ogradi, imamo od 60 Grand Coinsa i od 350 Grand Coinsa. Vi pišite dole u komentari da ste kupili, da vam se isplate. A ako odete na najprošli video, tamo lajkujte. Do kraja septembra, znači mora da skupimo lajkove, skupili smo 255 lajkova na 2000 pregleda. 250 lajkova, 3 miliona. 300 lajkova, Battle Pass od 60 Grand Coinsa. 350 lajkova, 3 Battle Pass od 60 Grand Coinsa. Koji vam dava džaba, mo ne plaća. Znači, nema šta tu da se sekirate. 350-60. E, dosta ljudi muči kako sad ja da znam ko je to Battle Pass. Sad ću ovdje slička da izađe neka. Znači, idemo ovako. Ja ću ovako da vam objasnim. A tu imate sličku, pa vi pogledajte da znate tačno. Prvi level je free. Drugi je 60. Treći je free. Četvrti je 60. Peti je free. Šesti je 350 Grand Coins. I sve tako ide nadalje. Ide 60 pa free, 60 pa free, pa 350 Grand Coins, pa 60 free i tako ide do kraja. I za sam kraj, mnogo ljudi mi je pisalo što na streamu i ostalim društvenim mrežama,
pravi bunker, snimaj bunker, evo snimamo bunker, bunker se stijemo najveće, a vi šta treba da uradite? 200 lajka, nije što se ja ložim na lajkove, nego da malo nahranimo YouTube algoritam, da malo više ljudi vide taj klip, tako da, šta, lajkujte klip. I imamo bunker, ja znam gde se profitira, šta se najbolje profitira, ako hoćete i vi da znate, znate šta treba da uradite. Samo ću da vam kažem, baterije su skupe, 35k je neka prosečna cena, semenke i municija, ne isplati se više da se radi, ali ja znam šta se isplati i to radim i profitiram baš dosta dobro. Sve je spremno za bunker, samo se čeka vaš odgovor. Sticalice, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se video svideo, znate šta treba da radite. Uskoro giveaway ide, znači do kraja septembra, da gledamo da izgubimo što više lajkova. Ja ću da produžim rok. Znate sve, Instagram, stream, bit ćete obavešćeni što se tiče toga. Za sad smo trenutno na 1 milion, malo nam fali do 3 miliona, a još malo više nam fali do Battle Passa. Jednog je 3 komada, tako da požurite, vreme ističe, a mi se viđamo na nekom drugom lepšem mestu ili boljem klipu, streamu, šta god to bilo. Pozdrav. Nemam akida da imam, da ne budemo plošari. Kad uzmem te pare, taj dan, jedan živimo ko bogati.